ставим него вечер, да го изпечем зрител да активира стари трон. Техна и Тими са отишли на прави састанък и упреко с неколико пропуска, налази да им е забавно като заедно. Слушай своя смърт. Да пробваме. Шта кажеш на това? Да! Шта кажеш?
devojke. Vi ste mi najbolje prijatelji. Uspuna, najnovije vesti sa sredica. Uspuna, uspuna. Morate kraj krijev doma odluku. Sigurno će se Denis pridružiti savjezu. Pažljivo sam razmislio o pridruživanju Savezu svetova magične dimenzije u borbi protiv Tritona. Posle iskrasne analize, zaključio sam da postoji samo jedan razuman rok delovanja. Da, Zenit će se pridružiti Savezu. Zenit će se sam braniti. Šta? Ne mogu da verujem. Kako je mogao? Razumem njegovu odluku. Potpuno racionalno. I potpuno pogrešno. Šta misle da treba da uradim? Kraj krijes ne razume da kada Triton zateti bilo kome od nas od bedi svima, moramo da odemo za sene i da ga ubedimo da podrži strane. Onda idemo. Nikada nisam bila na tenisu. Nadam se da tamo ima prodavnice. Evo. Kako je zamošljeno zemlje? Ovo je ledeno. Krivo zvada se nisa je odlišena za najbolji rad naših tehnodruita. Čekaj! Šta je to? To je tehnološki najnapredniji maloprodajno iskustvo u sve na magičnoj dimenziji. Ali stvarno nema vremena. Eto mi si prav. Uvek ima vremena za kupovinu. Hvala! Čekaj malo, ovo ti zoveš prodavnica? Najbolja prodavnica na Zenitu! A gde je onda roba? Nema potrebe za robom kad imaš šopatrol. Šopatrol može ti ispuni bilo koji zahtev sa bilo kog mesta, odmah! Skratila sam ti, probat ću ga. Izvini. Napravi prolaz. Šopatrom vama na usluzi. Mogu li da dobijem poručbinu od vas, molim? Ure, dajte mi 5 najboljih izgleda na modne pisti sa modne nedelje u Linseji. Ime? Šopatrom vama na usluzi. Vaša poručbina je gotova. Ne tako brzo, šopatrome. Samo se zagrebam. Zatim želim 2 paska kostima Solaris i najnoviji opozitorski dizajn. Hvala! Ako nastaviš ovako, to umisliš ga. Da, hajde. Mislim da može trebalo. Pa šta kažeš na cijelu ograničenu kolekciju dizajnerske linije Priosa? Ozbiljno? Šta se drugo? Ajde, počarao si me. Upoveću me neko drugo mesto. Tritoni, Tritona, Srki, pripremite se! Udara dame! Radite to u kontrolu! Najbolje muke! Oh, no, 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 no
Hvala ti,
Pri Kajsa je regiona zahteva diplomatski sastanak sa princezom Blum Sardonina. No, ako Skaj želi da se sastanemo, zašto nije došao lično? Zapravo, jesam. Skaj! Želiš li da se provozam? Mislim da se nikada nećemo složiti oko svega. Da. Ali znam da pripadamo jednom drugom. I slažemo se u vezi toga. Sada mora da pronađe novi izbor sirenih moći. On šalje ajsti da zarobi politeo.